Za seoske i gradske mesne zajednice ove godine planirano je 9 miliona dinara iz gradskog budžeta. Prema rečima pomoćnice gradonačelnika Lalke Ćirić, najveći problem u pojedinim selima su stara i dotrajala vodovodna mreža, negde stara i preko 50 godina. Više od 2 miliona dinara je opredeljeno za tekuće popravke i održavanja. Kao što znamo, u svim seoskim mesnim zajednicama najveći problem je vodovod. Svi vodovodi su stari i dotrajali, stari su i preko 50 godina i sad im treba popravka, sanacija. Ove godine će to da bude Nišor, najveći problem oni sad imaju. U zadnjim mesecima prethodne godine smo izdvojili izvesna sredstva za mesnu zajednicu Zaskovci da reše oni svoj problem sa vodovodom, ali su tu pretežno staračka domaćinstva i stari su ljudi u pitanju i onda im je neophodna naša pomoć. Za planiranje i realizaciju aktivnosti meštana u mesnim zajednicama ističe dobru saradnju sa predsednicima Saveta mesnih zajednica koji redovno ističu probleme meštana. Oni dođu ovde, pošalju nam zahtev i trudimo se da svima izađemo u susret. Ove godine smo planirali i dodatna sredstva za održavanje kancelarija mesnih zajednica. To su u selima u Dojkincima, u Velikom Jovanovcu. Pa to je veoma bitno jer i u tim kancelarijama za mesne zajednice dolazi i lekar po potrebi u seoskim mesnim zajednicama. Evo baš sad je bio predsednik mesne zajednice Staničenje, kod njih ide lekar dva puta mesečno. Uglavnom je tako u svim mesnim zajednicama. Gradska uprava ima dobru saradnju sa savetima mesnih zajednica i nastoji da prema raspoloživim sredstvima podrži planove uređenja, održavanja infrastrukture i organizacije manifestacija. U gradu je 18, a u selima 71 mesna zajednica.